Centar za omladinu Tvoje Srbije organizovao je kreativne radionice za decu o metanju u razvoju. Na časovima plesa, pevanja, glume i crtanja oni imaju šansu da se zabave. A mi smo tu da proverimo šta je to njima najzanimljivije na ovim jedinstvenim radionicama. Evo, na samom početku nam recite odakle uopšte prizilazi ideja da se organizuje nešto ovako interesantno. Pa najveće sreće i najveće zadovoljstvo kada dobijete inicijativu da ste voljeni, željeni, da neko s vama žele da provede vreme tako što će pevati nešto što je, kako bih rekao, deo umetnosti koja pripada svima, i deci, i mladima, i nama najstarijima. Kako su se oni snašli u svemu što ste im pripremili ovde? Pa sjajno. Pesma je zaista nešto predivno što zaista okuplja i one koji imaju veći talenat i manje talenat, i koji bolje pevaju i koji lepše pevaju, ali poenta je da uživaju u svemu tome. Mislim da se iz priloženog da vidjeti da svi zajedno uživamo svemu ovome. Sve deca koje pohađaju ove radionice ovde mogu da nauče? Pa pre svega da plešu i da se dobro zabavljaju. Imao si priliku već neko vrijeme da radiš sa njima, pa kako su se oni snašli ovom? Pa mogu ti reći da su se super snašli i vidim da jako, jako uživaju u svemu ovome i baš mi je drago. Nataša, šta te je privuklo da dođeš na ove zanimljive radionice? Pa mnogo mi se svidjelo, pa me je privuklo, pa sam došla. Šta ste sve imali priliku ovde da naučite? Le, naš ovo,